gost u Wine Vision by Open Balkan podcastu je Mladen Dragojlović. I za Mladena ne treba neki preveliki uvod. Svako ko se bavi vinom u Srbiji na bilo koji od načina, da li je vinogradar, vinar, somelijer, trgovac, sigurno je čuo za njegovo ime. Mladen potpisuje neka od najnagrađivanijih vina u Srbiji. Ja to ne umem da brojim, možda je on i najnagrađivaniji enolog, to će nam reći malo kasnije. Proslavio se sa nekim kaberneima iz Negotinske krajine, Sauvignonima iz Šumadije, isto tako silama, šardonejima, pa i prokupcima. U poslednje vreme i merlojima, radi za mnogo vinarija, ima svoju konsultantsku kuću, a i dalje možemo da ga nazovemo mladim enologom. Zdravo, Mladene. Ćao, Igore. Kako si danas? Pa dobro, fino. Malo je bilo gužve na putu, na autoputu, ali okej. Reci mi preko leta, koliko jedan enolog ima posla? Pa zavisi, kad sam bio nešto mlađi, nije bilo toliko posla. Sada, pošto mi se posao prilično raširio, ima dosta. Često ne umem da odmorim, ne mogu da se opustim. Kad sam na moru, stalno telefoni, džabe, kao, ugasi ga, ne mogu da ga ugasim, ne mogu. Da, ja sam mislio da je meni najteže. Reci mi, za koliko vinarija sada radiš? Ne sam da ti kažem. 7, mislim da 7, ali negde je plan da to polako smanjujem, jer umoran sam, dosta je bilo. Da, nadam se da se neće uplošiti sad neki vinari za koje radiš. Neće to ići brzo i nikoga ja neću, kako bih rekao, napustiti, tako da napriču dobru ostupnicu, da svako može lepo da nastavi da radi i tako dalje. Ali, znači, to neće se desiti sutra ili za 6 meseci, nego za par godina. Jasno. Da krenemo od nazad. Dakle, ti si sad u sve te vinarije, dotaći ćemo se verovatno većine njih danas kad budemo razgovarali, ali poslednja stvar o kojoj se priča i zapravo vinarija koja postoji već dugo, ali koja je svoja nova vina u koja si ti upetljao svoje prste tek nedavno izbacila na tržište, to je vinarija Šapat iz Slankamena. Da. Šta se tamo dogodilo zapravo i to u poprilično kratkom periodu, čini mi se neki period od godinu dana ili možda malo više, da je tu došlo do transfera vlasništva, da je stigla neka nova ekipa. Imamo tu i restoran u vinariji Šapat sa ozbiljnim kuvarom, imamo Duleta Vranića, sommelijera, on bi trebalo da nam bude jedan od gostiju takođe u ovom podcastu, da malo više pričamo o ugostiteljstvu, međutim, mene zanima onaj vinski deo. Jer vinarija Šapat, bez obzira na to što egzistira na srpskom tržištu već možda 10 godina ili više, nisam siguran, u svakom slučaju deceniju, nije možda poznata baš najširem krugu potrošača bila do sada. Šta se tu menja? Da, pa ajde da budemo potpuno iskreni i otvoreni. Znači, Šapat je i pre nego što se promenila vlasnička struktura, bilo lepo mesto za doći, provesti čitav dan, lepo ručati. Prosto je bilo prijatno zato što Slankamen je mesto gde se Tisa uliva u Dunav, to je vazdušna banja, prelepo jedno mesto, lepa energija. Sve je bilo tamo u redu, ono što nije bilo, to su bila vina i to potpuno otvoreno govorim. Kad se promenila vlasnička struktura, naravno, ja sam tu malo isto kumovao i tako dalje, bio, ajde da kažemo, pitan. Iako sam vidio tamo gomilu problema, želeo sam da uđem u to. Zašto? Zato što prosto sve se da rešiti, promeniti, podići na mnogo veći nivo. Vinograd nije bio u najboljem stanju, evo sad, znači 2 puta smo ga rezali potpuno drugačije i odmah se osjeti razlika, znači bukvalno u vinu možete da osjetite razliku, u grožđu da osjetite razliku, dakle tu je bilo problema, vinograd nije bio u najboljem stanju, to smo zategli, ono što treba iskrčili, dokupili zemlje, pripremili zemlju i evo sad sadimo sledeće godine, na sledeće proleće, sadimo nove zasade, trenutno imamo 7 hektara, dosadit ćemo još 5,5. Što se tiče vina, hvala Bogu, imao sam podršku vlasnika i rekao sam, znači, što bi se reklo, kancer sečemo, znači ne želim da eksperimentišem, da probam da izvadim, da izvučem, vamo tamo ne, znači ovo s ovim prekidamo, idemo od početka. I za sada su izašla na tržište samo bela vina, pošto ona su spremnija ranije. Bela vina, sveža bela vina, imamo jedan odležali Sauvignon. Iz prošlogodišnje berbe? Iz prošlogodišnje berbe. I već odležao? Već odležao, pa dobro.
Sve se može, sve se Dakle, pitanje je stila, je li tako? Pitanje stila, tako je. Znači, to nije, nikad ne bih rekao, to je sad barikirani Sauvignon, ne, znači, na specifičan način održavao, dobio kompleksnost, dobio lepu strukturu i tako dalje i sad on napreduje, ide svojim putem. Tu je Chardonnay, koji odležava u baricima, on naravno nije još uvek spreman, sad na leto ćemo da ga pripremamo za flaširanje i to je to. Prva crvena vina su moja u bačvama i to smo isto, znači kompletne sve bačve smo stare izbacili, mislim na barike, i ubacili, kupili sve novo, novi francuski hrast, najbolji proizvođači i tako dalje. I jako sam zadovoljan prvim rezultatima, pričamo o crvenim vinima, ali ajde, o tom potom, doći će to na tržište, nadam se u stvari punit ćemo krajem ove godine, sad kad će na tržište, na kraju krajeva vino će reći. Nećemo žuriti. Sad kad već pričamo o Šapatu, mislim, ja da čekam da probam ta vina, neka bela već jesam, ali crvena me posebno zanimaju odande. I vratit ćemo se na Frušku Goru kasnije, međutim, sad kad razgovaramo o Šapatu, koliko znam, Šapat je povezan sa novom vinarijom koja se gradi u Leskovcu. Jeste. I to je takođe onako jedan veliki projekat i potpuno nov na srpskoj vinskoj sceni, zato što vinarija takvog formata zapravo ne postoji ili ako postoji, nije pravljena od početka da bude tog formata. Pa da ne pričam ja previše, bilo bi lepo da objasniš šta se tamo radi uopšte. Da, pa kupljeno je nekih 700 hektara zemlje i to je ogroman kompleks. Od toga moći ćemo da iskoristimo za vinograd oko 400-450. Jesu tamo bili vinogradi već? Bili su, ali potpuno zapušteni. Bio je jedan deo vinograda, mali deo vinograda koji je bio u, ajde da kažemo tako, okej stanju. Čije je to bilo? Rubin Navip. Dakle, nešto je državna zemlja, nešto je privatna. Mislim, gledao sam te parcele, mapa. Dakle, ali to su bili vinogradi namenjeni za masovnu proizvodnju. Jeste. To sad, ne baš nismo sve iskrčili, ali najveći deo jesmo. Zasadili smo, znači, nekih 120, ako nisam, oko 120 hektara vinograda u 2 godine i sadit ćemo dalje. Deo tih vinograda koji su još mogli možda da se obrađuju, da se revitalizuju, smo izvadili zato što nam nisu odgovarale. Bili su na pozicijama gde može da se radi mehanička berba, a naslon i ceo vinograd nije bio podignut da bi se mogla na njemu raditi mehanička berba i onda smo morali to da isto krčimo. Dakle, gradimo 2 vinarije. Najveći deo vina će biti za ta masovna vina, za komercijalna vina, ne znam, cenovni rang 3 do 5 evra. To kad kažeš masovna vina, izvini, zvuči kao ružna reč. Da. Pa dobro, vina za svaki dan. I vina malta ne za svakoga. Je li to ono što nedostaje srpskoj vinskoj industriji? Apsolutno, to je ono što najviše nedostaje srpskoj vinskoj industriji. Znači, postoje tu jeftinija vina, ali jeftina vina, a da su stvarno kvalitetna, da se niko ne postidi. Onaj ko pije vina od 100 evra svaki dan, da se ne postidi kada otvori to i da poželi da to popije, to ne postoji u Srbiji. To je bare moje mišljenje. Aha, znači pristupačna vina. To bi onako na engleskom govornom području bi iskoristili eufemizam, popular premium kategorija. Tako ga izovem. Znači popularna, ali premium kvaliteta. Da. Tako da, to je priča oko te vinarije. Znači, mislim da će biti kapacitet godišnje, to je godišnje ćemo moći da proizvedemo 2,5 miliona litara. I sad tu ima raznih nekih sorti, domaćih, autohtonih, i internacionalnih. I sad imamo jedna 3 brda koja su spektakularna. U smislu da je tu zemljište drugačije, bolje, neverovatno. I zbog toga ćemo imati i još jednu vinariju potpuno odvojenu, znači kompletno ekipe se dele na 2, naravno jedna je manja, logično. Jasno. I imat ćemo jednu premium vinariju sa restoranom, to će da bude stvarno reprezentativno u svakom... Ali na isto mesto, je li tako? Na isto mesto, to je taj kompleks, ali vinarije te 2 će biti udaljene prilično jedna od druge. I imat ćemo godišnja proizvodnja nekih 100.000 litara nekog premium vina sa onako savremenom tehnologijom. I kad kažem savremenom, ne mislim samo sad najnovije tehnologije, nego mislim, kako bih rekao, savremena izvedba nekih starih
starih tehnologija, nekih starih tradicija i tako dalje. Tako da, eto, primenjivat ćemo neke zanimljive stvari i eto, to je to. Znači, suština je naravno, taj kompleks će da živi od te vinarije koje će proizvodi ta popular premium vina, ali ćemo imati jedan segment apsolutno premiuma i to mi je isto važno. Ali, znaš, ja ceo svoj život radim premium vina, jel? Ali stvarno mi je velik izazov i želim da radim ova druga, jer stalno kao rasprava ko je najbolji, znaš, to je glupo uopšte raspravljati o tome. Međutim, da li je najbolji onaj koji proizveo vino, na primjer 2000 boca, nečega što je ocenjeno 95, 97, šta god poena, ili najbolji onaj koji je napravio 1.000.000 boca jednog te istog, znači tako, zaista da je svaka boca jednaka, identična. Za mene je i taj Baja i taj šampion. Znači da je kvalitetno i da je svaka boca identična. I to uopšte nije lako. Da, ali sad kad si rekao, ti si ceo život radio premium vina, 99% srpske vinske scene moderne, odnosno aktuelne, je zapravo... Misli da je premium. Da, misli da je premium ili se bavi butik vinarstvom. Da to tako nazovemo. Vrlo malo je toga što je dimenzionisano da proizvodi vina upravo u toj kategoriji za key accounte, prodajne lance, markete, a ne samo za specijalizovane radnje, vinoteke i tako dalje. Istina. Da. Mislim da sam već pominjao sa drugim gostima tu činjenicu da Srbija još uvek proizvodi tek trećinu vina koja se popije i da je potpuno logično da se svi guraju u tom nekom višem cenovnom segmentu. Međutim, možda je ovo pokazatelj da srpska vinska scena polako sazreva. Sazreva, ali treba reći jednu stvar, sad izvini, ali tako velik projekat, znači potpuno nove, ne sad neko je kupio, ne znam, Rubin, Vršac, Navip, šta znam, nego iz nule sve podići, iza toga stvarno treba stoji ozbiljan kapital, ne sam da pričam o ciframa, znači samo čišćenje terena i jezivo, to su jezive cifre. Šta sam teo da kažem, ima tu malo i onog patriotskog, dakle, nije tu neko uložio pare samo kao biznis, hoću lovu, ne, ima i onog patriotskog dela. I što se mene lično tiče i što se tiče vlasničke strukture. Da i Srbija dobije vinariju tog formata. Tako je. Mislim, da, nažalost, oni veliki kombinati koje je Srbija mogla da nasledi iz Jugoslavije su u jednoj meri potpuno zapušteni, propali, više ne postoje, u drugoj meri privatizovani, neki rade uspešno, neki malo tavore, ali nema toga dovoljno. I te 2/3 uvoznog vina je zapravo u najvećoj meri ono vino koje završava u tom da nazovemo ga popular premium segment. Tako je. Jasno. A šta su još, danas kad smo već kod tih tema, šta srpskom vinarstvu nedostaje, šta su iz tvog ugla najveći izazovi trenutno srpske vinske industrije? Ima ih mnogo, da se odmah razumemo. Ima ih mnogo. Ja bih nabrojao nekoliko za koje ja mislim da su najvažniji. Znači, prvo to segmentiranje tržišta. Znači, nismo svi premium. I nije sve premium. I ne želim da kažem da sam ja samo premium. Evo, ja hoću da radim i ono što je popular, jel? To je jedno. Drugo, vinogradara, agronoma nemamo. Ozbiljan je problem. Znači, ljudi ne kapiraju koliko su na vinogradi u lošijem stanju su nego što bih ja voleo. Znači, jednostavno, struka i enologa ima malo, ali vinogradara pogotovo ima malo. Ja, znači, evo i sad pozivam ljude koji gledaju, kogod je zainteresovan da radi, da li u vinogradu, da li u vinariji, nama treba ljudi. I tu se vraćamo na ono opšte mesto, izvini što te prekidam, dobro vino se pravi u vinogradu, pa tek onda svuda ostalo, a to nemamo. Da, i prave ga ljudi. Znači, prave ga ljudi. Da, jasno. A naravno, bez prirode nema ništa, priroda je najvažnija, ali prosto vino prave ljudi. To je barem moj stav. I da, dakle, pozivam ljude, znači stvarno treba nam ljudi, dakle, nemamo ljudi. Još jedna stvar, nemamo institute koji bi se bavili ozbiljnim istraživačkim radom. Dakle, ne, znači kako to ide na fakultetima, da je da nešto, treba neko tamo da diplomira ili doktorira, da nađemo neku temu, šta je sad u svetu aktualno to, ima 1000 radova na tu temu, daj to, pa lako ćemo da se uklopimo. Ne, znači nema radova
koji su prvi, drugi, treći na svetu, bave se s temom kojom se niko ne bavi, a nas se tiče. Naprimjer, ne znam, Prokopac, pa onda ajde da probamo da još radimo na grašcu, da izdvojimo neke klonove grašca, Probus sila koja je preosetljiva na fitoplazmu. Da li možemo da napravimo neki klon koji nije toliko osetljiv na fitoplazmu? I tako dalje, i tako dalje. Znači, toga nam treba baš mnogo. Naše kalemarstvo postoji, ali sada je, nažalost, na nižem nivou, govorim tehnološki, na nižem nivou nego ostatak sveta, ili da kažemo Evrope. To je isto problem. I eto, to su neki, najveći problemi. Ključni problemi. Da, nemamo dovoljno vinograda, država... Da, ali na tome se radi sada. Na tome se radi, ja ću da pozovem vinare da budu strpljivi, da veruju državi, a pozivam državu da i dalje i još više subvencioniše, jer bez toga, ako je ideja, da vinogradarstvo raste, a važno je da raste zato što u svim ekonomijama jedan od pokazatelja da je društvo bogatije jeste razvoj vinarske industrije. I ja mislim da je to važno. Naravno da sad, mi smo mali segment, ne možemo mi da se poredimo sa, ne znam, ratarstvom, ali važno je da taj segment napreduje. Mnogo je važno. Da. Za celo društvo. Da, s tim da vinska industrija plaća veći PDV nego ratari, zato što je razlika u ceni između sirovine i krajnjeg proizvoda mnogo veća. Pa, eto, da. Da, to može da bude argument, mislim, za ulaganje. Tako je, da. tako je. Jasno. Sad, kad se dotičemo vinogradara, ja bih voleo da pomenemo Vladu, tvog kolegu koji radi sa tobom. Hadžića, da. Da, i da malo objasniš kako ta vaša saradnja izgleda i koliko je to važno, on je deo tvog tima. Naravno, ja bez njega ne bih mogao da napravim sve ovo što sam napravio. Dakle, meni je trebalo, jednog trenutka sam ja isto strateški sa vinarima oko vinograda, ne bavim se zaštitom, ne znam o tome dovoljno, mislim, znam nešto, ali ne znam dovoljno, ali ne želim da se bavim, nemam vremena. I kad sam upoznao Vladu, mnogo mi je to značilo, zato što sam prosto mogao nekom da prepustim taj deo, vidio sam da čovjek zna i vidio sam da želi da napreduje i da prati trendove, hoće da uči, tako dalje, nema problema sa egom, znači, on i ja smo kliknuli na prvu, mislim, pa on je težak sremac, razumeš, ali smo bez problema kliknuli, tako da radimo, sarađujemo, i mnogo mi je drago zbog toga, voleo bih da ima još takvih timova, to može jako lepo da funkcioniše, i eto, znači, stvarno imam mnogo više vremena da se bavim vinima otkad s njim radim, tako da sve super. I gomilu odluka donosimo zajedno, strateških, tako da sve to super funkcioniše. Znači, funkcionišete kao tim. Reci mi, svuda gde radite, mislim, naravno nije tajna. Ne radimo u svim vinarijama, izvini. Aha, ne radite u svim vinarijama? Da, zajedno, u nekima, u većini, da. Da, ali nije tajna da ti praviš vino u vinariji Matalj, Matijašević, Đoković, Leskovac, Šapat, šta sam zaboravio? Da si rekao Milanović. Milanović, Ilok, Savetović i Tonkovića, tako? Da. Dakle, sve to. I sad, da malo konkretizujemo stvari. Ja nekako, kad bi me neko pitao ko te ne poznaje, možda neko sa strane, da kaže, da treba kratko da te predstavim, kažem ko je Mladen, šta Mladen radi, šta Mladen pravi, prvo bi mi Cabernet Sauvignon pao na pamet, u sva ostala vina, izvini što je to tako, ne, sve možda to i nije pošteno prema drugim vinima, ali nekako je taj Cabernet bio prvi možda koji je skrenuo pažnju na tvoj rad, ajde. I učinio puno i za srpsko vinarstvo, ja to zaista mislim. Jeste. Sad, šta je tu taj tvoj odnos prema sorti? Ti si naravno celu tu priču izgradio pre svega na negotinskim kaberneima. Da malo prokomentarišemo negotinsku regiju kao takvu, šta su sve njeni potencijali, šta je razlikuje, jer je ona geografski drugačija od drugih delova Srbije, i nekako se njome premalo bavimo. Ja sam u to potpuno siguran, evo krećem od sebe, ja svaka 2 meseca sebi obećam, sledećeg moram da ukalkulišem u plan da odem tamo i ne uradim to jer mi je daleko, treba da se vozim 3,5 sata u jednom pravcu. Istina. I nazad i mnogi razmišljaju na taj način. Sva sreća vina su prisutna i kad budemo malo pričali o Negotinu, da prokomentarišemo možda i druge regije u Srbiji u kontekstu Cabernet Sauvignona. Da, pa vidi ovako, to što se desilo s Cabernetom i sa mnom, to je, mislim, slučajno što je to bilo,
sad prvo, po tome sam najpoznatiji, prosto eto, desilo se pa se desilo, ali desilo se i zbog mene, desilo se i zbog regije. Kad me pitaju kao ko je tu sad najzaslužniji, pa ja im kažem prvo, znači bez regije nema ništa, znači taj vinograd je odličan, Nikola Matalj, vlasnik, znači da on nije normalan, da nije čovjek s kojim mogu da sarađujem, ne bi bilo ništa, a onda ih pitam, dobro, da znate još jedan drugi takav Cabernet iz Negotinske krajine, tako dobar, mislim na Kremen Kamen, ne znate, dakle ima nešto i do mene. Tako da, sve su to faktori koji utiču. Što se tiče regije, da, problem je što je daleko, ali ta istorija je toliko spektakularna Negotinske krajine. Neću zaboraviti, kad idem, mislim da se zove Iznetić, vinarija koja proizvodi Slovenija, koja proizvodi Penušavce, vlasnik te vinarije, kao da, naša... Istenič se zove. Isteniča. Dobro, Isteniča. Da, ja sam radio nekada za Genex, mi smo to izvozili, znaš, najviše sam volio kad mi kažu stiglo je crno iz Negotinske krajine. Obožavao je kao to. To je regija u kojoj mogu da se proizvode ozbiljna, malo jača, kompleksnija, koncentrovanija crvena vina i po mom mišljenju pre svega regija za crvena vina. Daleko od toga da ne može nešto belo, šardone, bagrina, apsolutno, verovatno još nešto. Samo ovo govorim iz sorte iz nekog mog iskustva. Znači, topla, suva regija sa uvek nešto manje kiše nego ostatak Srbije, ali ono što je interesantno, noći su hladnije, pričamo opet samo o vinogradima gde ja radim, jer nije sve u Negotinskoj krajini savršeno, tu gde su vinogradi, znači nije svaki vinograd ili svaki deo savršen, znači noći su hladnije i neverovatno mi je da je regija koja je topla, sad ja nisam merio, nemam sad egzaktne podatke, prepostavljam i kao neke regije koje su južnije, mislim na primjer Makedoniju ili barem severni deo Severne Makedonije, a da mi nijedno crveno naše vino nismo dodali kiselinu. Znači, kiselina je prirodna, pH vrednost je uvek kako treba, uvek optimalna, nikad nema nikakav problem s tim. Znači, to je ono, snaga teroara. Snaga teroara. Znači, to je spektakularno. Znači, ništa, nikakva intervencija, znači, samo dobra vinifikacija, kvalitetno odlažavanje u ozbiljnim bačama, posle na kraju blend, jel što kažu Mladenova, magija, šta god, magija, prosto... Radi posao, da. Radi posao. Sad, iz tvoje perspektive, da li si se sreo sa nekom regijom drugom u Srbiji, pričamo samo o Cabernet Sauvignonu, naravno, sada, koja bi bila na taj način pogodna, ne moraju to da budu ista vina stilski, ali koja bi mogla da iznedri veliki Cabernet? Pa mislim da nisam. Šta je još do Negotinske krajine? Znači, prvo, kad smo prvim godinama krenuli da pravimo, shvatio sam da je to kvalitet koji može da se pokaže svetu, znači da je svetski kvalitet. Međutim, što mi stalno poredimo, na koji ti stil liči, da li na Bordeaux, da li na Kaliforniju, da li na Toskanu. Negotinska krajina, i ajde kažem, Kremen Kamen, znači ima nešto svojstveno, specifično, drugačije, autentično. I to je nešto što ga izdvaja i ne može to da se ponovi nigde u Srbiji, gde god sam ja radio. Najbliže što sam video jeste na Fruškoj gori, u jednom delu Fruške gore, sad da ne pominjam koji deo. Ovo ostalo, znači nisam to video osetio u Šumadiji, ne kažem da ne može, prosto taj nivo kvaliteta ja nisam video. Nisi se sreo do sada sa time? Da, ne znam. Dobro, ostalo još puno prostora da se istraži u svim vinogorima srpskim. Apsolutno. Ali gledajući kakvo je zemljište u Negotinu, tamo gde ja radim, znači veoma rastresito sa minimalnom količinom glina, uglavnom je to kamen, pesak i tako dalje, to Caberneu treba. Gde god ima puno gline, nije to savršen teroa. One žute vinogradarske zemlje. Da, žute, bele, to je to. Da, kako se to najčešće opisuje kod nas, da, ono je dobro za neke druge sorte možda. Da, apsolutno, znači, Merlot bez gline... Nego da ostanemo još malo na Negotinskoj krajini. Pre nekoliko godina počela je da se emituje, i to baš negde usred korone, čini mi se, ona serija Tajna vinove loze, tako bilo kod nas, koja je, mislim, doživjela, bar u našim ovim vinskim krugovima, dosta kritika. Neke od njih su bile i opravdane. Međutim, ono što je meni bilo jako indikativno i što se meni dopalo, zapravo, ona se obraćala laicima i to je zapravo takav format, nema ničeg stručnog u toj seriji. Međutim, onaj ko se, bar u toj prvoj sezoni, drugu nisam ogledao, ko se bavio tim vinskim stručnim delom, znao je kako to treba da uradi. I mislim da je to prva epizoda kada devojka
glavnom akteru na slepo stavlja bobice grožđa u usta, on ih žvaće, zavezanih očiju i treba da pogodi o čemu se tu radi. I sad on, ne znam, pogađa tamjaniku jer je ona muskatna mirišljava i onda mu stavlja zrno grožđa koje on ne ume da prepozna. Međutim, to zrno grožđa je crvenkaste boje. Ja sam bio oduševljen time da je neko mislio na to da zna koje boje grozd bagrine, koja je zapravo potpuno obskurna sorta u tom smislu da je nema, niko ne zna o njoj ništa, malte ne, i da su retki, samo oni koji su se sreli sa njom znaju da ona crvenkaste pokočice. To mi je bilo zanimljivo. U svakom slučaju, posle te serije popularnost bagrine eksplodirala, odnosno za vreme emitovanja. Ja se sećam priče iz jedne beogradske vinoteke, konkretno iz Wine and Pleasure-a, kako su oni imali zaboravljene kartone mataljeve bagrine u magacinu, koji su se mesecima tu vukli i to su sve prodali za, ne znam ja, nedelju dana. Tražila se, pojavilo se tu još vinarija, Novak i ne znam da li imaš neka sa bagrinom i čini mi se da njena popularnost nije pala. Međutim, iz razgovora sa tobom do sada, to je jedna poprilično teška sorta. Jako, Da. Jako je teška, mi dalje učimo o njoj. Ona dobro, teška je u podrumu, ali u vinogradu je jako nezgodna, mora na njoj mnogo da se radi. Ona ima funkcionalno ženski cvet, dakle treba je oprašivač. I sad, kad se to kaže, da, obično zbog toga ima slabiji rod. Ne, mi nikad nismo imali slabiji rod, mi uvijek imamo prevelik rod. Čak moramo da kratimo, ne samo da skidamo ove grozdove, nego da ih kratimo, da ih krojimo, znači da smanjujemo grozdove. Dakle, puno radimo u vinogradu, dobili smo neke rezultate. Prvi put sam jako zadovoljan, ova poslednja berba 2022. Jel? Rezultatima iz te berbe, jako sam zadovoljan. Sad samo čekam malo veće količine, pošto smo mi posadili još vinograda bagrine kod Matelja, i čekam da to dođe na rod kako bi mogu da probam neke ekstremnije tehnologije, da vidim je li za drvo ili čisto inoks, da li za maceracije ili nije. Zašto? Zato što on ima karakteristiku da ima nešto niže kiseline i kad imate takvo grožđe, tu treba biti oprezan. Ima dosta fenolna, či i tanina i svega. To je dobro ako već nema kiselina. Uglavnom, ja do sada, bagrina je bila lepa, sve u redu, ali ja nikad nisam bio do kraja zadovoljan njome. Tek sada, prvi put sam zadovoljan, sad samo malo količina i igraćemo se još. Ovo kako ti to opisuješ i na kraju krajeva iz nekih ranih iskustava i impresija, mene to podsjeća na neke južno-francuske bele sorte i ništa ja to loše ne vidim kao konzument, ali vreme će pokazati. U svakom slučaju se nadam da bagrina ima budućnost, pogotovo jer ima interesovanja, nema je dovoljno. Vinari mogu da postignu cenu i da će i drugi malo više da se pozabave time. Samo je, znači mnogo je važno da je koristimo i da od nje pokušamo da napravimo nešto premium. Izvini što te prekidam. Dr. Laza Avramov je svojevremeno u nekoj jugoslovenskoj ampelografiji izdatoj 60. godina bagrinu izdvojio kao jedinu lokalnu sortu na teritoriji cele Jugoslavije koju je svrstao u kategoriju vrhunskih sorti. Ne znam što je to uradio, jer ne verujem da su se oni bavili tom sortom na način kako se mi bavimo, tako detaljno. Znači, ne znam, ali znam jednu stvar, znači ona nije, po mom mišljenju, za komercijalna masovna vina. Znači, postoje tu problemi. Zašto nije? Pa zato što postoje sorte koje su mnogo jednostavnije za rad, ako pričamo o tim masovnim vinima. A da bi nju vratili na neku scenu na velika vrata, mora to da bude nešto premium. Mora da bude nešto jako dobro. Sjajno. I nadam se da ćemo uskoro da napravimo nešto baš tako. Dobro, pomenuli smo nagrade, bili malo čas i sad sve je počelo ta priča o tim nagradama, čini mi se baš sa tim kamenom, o kome smo već pričali, da, to je bilo prvo na nacionalnom ocenjivanju vina. Balkansko, pa na kraju dekanter i tako. Da, balkansko, tako je, da, šampion, pa dekanter i to dekanter, 95. zlato za 2 berbe na istom ocenjivanju, iste godine, za 16. i 17. Tako. Međutim, nije samo to taj kamen, tu je bio i prvi regionalni trofej u Srbiji koji više ne postoji na dekanterovom ocenjivanju, ne postoji kao kategorija, kao nagrada, to je bilo za Stari Zavet 2011. tako, vinarije Janko i ove neke najnoviji kontinuitet zlata je sa Sauvignovnima i Šumadija, tako, to je za vinariju Matijašević, ako ne grešim, 3 zlata za redom, tako? 3 zlata za redom, 95, 96. Da, sad. Isto kao što smo pričali o Cabernetima
hajde malo se dotaknemo Sauvignona u Srbiji. U jednoj od emisija gost nam je bio Saša Špiranec i razgovarali smo, nešto smo se dotakli Sauvignona, pričao sam sa njim i ovako. On ima neku sliku o tome da su Sauvignoni iz Srbije onako nekako bliži Bordeaux, u tom smislu da su često u doticaju sa drvetom, na talogu kvasca i tako dalje, da je manje onih baš vibrantnih, svežih i tako dalje. Inače mislim da greši, nego naprosto nema širu sliku, nije probao sve. Mislim da u Srbiji ima jednog i drugog, međutim, ono što je meni interesantno, da to i jedno i drugo dolazi iz Šumadije. Zašto je to tako? Pa očigledno je Šumadija terova za to, a samo još jednu stvar da ti kažem, pre nego što krenemo o Sauvignonu, iz Merlo, iz vinarije Matijašević, znači zlato, to mi je mnogo važno. Da, dotaći ćemo se i Merloa. Da, dobro, izvini. Znači, zašto? Pa očigledno je to terova za to. Znači, jednostavno, u tom grožđu, naravno, zavisi od klona, od tipa zemljišta, ekspozicije i tako dalje. Znači, uvijek je to grožđe bogato aromatskim komponentama i samo je na vama kako ćete da ih iskoristite, jel? U kom pravcu želite u proizvodnji da ta aromatika ide, jel? I to je to. E sad, ja mislim da je skoro cela Šumadija dobra za Sauvignon, ali opet postoje neki delovi koji su ipak bolji od ostatka, tako da, da, to je to. I sad, ja pokušam nešto da istražujem zašto su neki delovi bolji i nisam uspeo da... Radili smo neke analize zemljišta. Zemljišta, mikroklimata i tako dalje. Još nisam uhvatio zašto negde bolje, negde Eto, malo pre smo pomenuli tajne vinove loze. Da, ali ona stara priča sa Rothschildom i putem, znači vinograd s jedne strane puta i s druge strane puta nije isti. Zaista kod Matijaševića, jedan deo vinograda koji je za fume, znači Sauvignona fume, je s jedne strane, a s druge strane nije... Sve je tu sad u Šumadiji počelo zapravo sa početkom renesanse modernog srpskog vinarstva, znači pre 20 godina, i vinarija Aleksandrović je bila ta koja izbacila taj prvi veliki Sauvignon o kome se pričalo, koji je danas popularan, Trijumf čuveni. Tu su se pojavile sad i drugi vinarije, tu je sad i Matijašević i sve ostalo. E sad, u svim tim vinarijama u Šumadiji koji se bave belim Sauvignonom, ja stvarno mislim takođe da je Sauvignon sorta za Šumadiju i da Šumadija može da izgradi dobar deo svog vinskog identiteta na belom Sauvignonu. Međutim, Sauvignone često delimo, sad nemam pojma, kad se ode u Štajersku, na primer, bez obzira da je to austrijski ili slovenački Štajermark, Međimurje, nije važno, to su Sauvignoni sličnog stila, koji su onako vibrantni, mineralni, sveži, budu izuzetno kompleksni, ali tu se uglavnom malo radi sa talogom, sa drvetom. U Bordeauxu znamo šta je stil, znači vrlo često kontakt sa drvetom, pojačan semionom i tako dalje. Znači svaka regija, da ne pominjamo Novi Zeland, ima nekakav svoj izraz Sauvignona, ali u Šumadiji danas mi možemo da nađemo i potpuno sveža vina, koja su jako herbalna, zeljasta, citrusna, a možemo da nađemo i ona koja su odležavala u drvetu, koja su kompleksnija, koja su bila na talogu kvasca i tako dalje. To je slučaj kod Matijaševića, ti si jedan od tih koji radi jedno i drugo, slučaj i kod Aleksandrovića, a neke vinari imaju samo ovo ili samo ono i tako dalje. E sad, da li misliš da je to dobro i da li misliš da bi Šumadija možda morala ili trebalo da odredi svoj glavni stil Sauvignona i koji je to stil koji najviše odgovara Šumadiji? Moje mišljenje je sledeće. Sve je to proces. Ja mislim da to što si rekao da je toliko različit, da to ovog trenutka nije problem. Biće problem za 10 godina. Znači, ovog trenutka mi moramo, to ima mišljenje i o Fruškoj gori, za Grašac ili bilo koja druga regija, Prokupac u Župi ili gde god. Znači, da probamo sve, da probamo svašta i da dozvolimo neke stvari. I onda će tržište da kaže, znači, je li to fume Matijašević je taj stil najbolji? Ok, ajmo sad, idemo svi u tom pravcu. Neka će biti najbolji fume, neka će neka će onaj i tako dalje. Tako da ja ne vidim veliki problem, ali mora da se radi na tome, moraju stvari da se menjaju. Ja sam izabrao neki stil koji ja mislim da je adekvatan, koji mislim, prvo ja volim naravno, i mislim da kao i kod Kremen Kamena, taj fume
ima nešto specifično, to što sad Saša, ili ne znam da ste pričali o tom konkretnom vinu, ali ljudi vole da ga stave, da li je Loara, da li je Bordeaux, da li je ovo, da li je ono, Štajerska, nemam pojma, ne interesuje me. Ne interesuje me na šta liči. Znači, to je izraz koji je meni top, koji je meni fantastičan. Mislim da ima tu autentičnosti i mislim da se i zato tako probio. Znači, ne voliš poređenja srpskih vinskih regija sa međunarodnim? Pogotovo ne volim to sommelieri često rade. Znaš, pa da, znaš, baš me podsjeća na, ne znam, Chianti ili baš me podsjeća na Chablis, neki Chardonnay, tako da je dobro. Ne volim kad tu mora sad da se svrsta negde. Zašto bi moralo da se svrsta negde? Da, ali ljudi traže poznato, verovatno se hvataju za to. Ja volim da budem kritičan po tome. Bilo je jedno vreme popularno upoređivati Šumadiju, odnosno nazivati srpskom Toskanom. A sve živo se evo moram ja da se pohvalim, napisao sam jednom tekst čiji je naslov bio Prođoh levač, prođoh i Toskanu. Po onoj Prođoh levač, prođoh Šumadiju. Da, dobro. Nego, ajde da ostanemo onda još u Šumadiji. Dakle, evo sad ti dajem povod da nastaviš o Merlotu. Dakle, crvena sorta za Šumadiju je... Merlot, definitivno. Mislim, u najvećem delu Srbije je Merlot, ali u Šumadiji pogotovo. Tu koncentraciju koju sam dobio kod Matijaševića, tu kiselinu opet prirodno, znači nekad da bude toliko visoka da moramo da skidamo, što je fantastično. Boja, karakter i na kraju svega toga svežina. Sad ja opet malo pre sam pričao jedno sa drugo, jako to podsjeća na Bordeaux. Znam na što misliš. Sad ovako, kao mlado vinsko tržište, ne samo u smislu mlade vinske industrije, mladih vinograda, mladih vinarija, nego i mladih konzumenata, mladih u smislu iskustva. I ja negde vidim taj proces kao potpuno prirodan i normalan, da i dan danas ovde dominiraju vina, gde se traži telo, gde se traži malo više alkohola i malo više drveta ne smeta, znači koncentracija je ono što vrlo često privuče i atraktivna je za konzumente. I sad kad pričamo o eleganciji, elegancija se često pobrka sa nedostatkom nečega, tela, kompleksnosti i tako dalje, što nije uvek istina. I to je možda bio slučaj sa tim Merlotom konkretnim koji ti sad pominješ, jer evo ja privatno znam za tvoju frustraciju da to konzumenti na početku nisu bili prepoznali. Evo, prepoznao je dekanter, dao mu 95 poena, međutim šta je tvoj utisak? Da li se srpski potrošač uči polako da prepozna kompleksnost, kvalitet i u elegantnijim vinima, ne samo u onim masivnim? Uči se, ali za moje pojmove previše sporo, nestrpljiv sam, jer ja sam odavno napravio otklon u svim mojim vinima, od tih vina, prejakih, prekoncentrisanih, sa puno nekog nekvalitetnog drveta koji nikako da se integriše, taninska struktura koja štrči na sve strane i tako dalje. I onda naravno da sam frustriran kad vidim da neko oceni jednako nešto što je tako elegantno, što je classy i znači ista ocena sa nečim što sam malo preopisao, znači niđe veze što bi rekli. Mislim, za moje pojmove niđe veze. Sad, ranije nije imalo ko da razume, ja sam, i Bogu hvala što postoji dekanter, ja ne znam kako bi se probio. Znači, negde sam ja sad, ja to kao pričam, ja sam sad u stilu avangarda za Srbiju, ne za svet, to postoji svuda u svetu. Ali sam želeo to da menjam i dalje menjam i drago mi je kad vidim da ljudi prate, znam neke etablirane vinarije koje su mnogo pre mene krenule, koje su prihvatile negde taj stil. I žao mi je što to ne ide brže, što ne ide brže, ali valjda to taj naš balkanski mentalitet, mislim, negde još južnije je još Ja mislim da ide inače dovoljno brzo, ali možda su perspektive drugačije, u svakom slučaju razumem nestrpljenje. I sad samo kratko, hoću da se dotaknemo još nečega, pošto moramo da mislimo na vreme, imam još puno tema sa tobom. Nisam retko čuo, onako neka laička mišljenja, kao, pa da, super su vina iz vinarija u kojima radi Mladen, ali vrlo često liče jedna na druge. Ja ne mislim da je to istina, mislim da ti poprilično... Dobro, ne moraš da se ljutiš. Mislim da ti poprilično eksperimentišeš i hoću nešto drugo da te pitam, radiš za tu vinariju i Iloku koju smo pomenuli i tu si, čini mi se, prvi put radio sa betonskim jajima, takozvanim, ili amforama, kako god, i sa glinom, da, a vidim, pošto sam posetio ovu vinariju Šapat, vidim da je tako nešto od sudova stiglo i tamo. Sad,
tvoj odnos, vidim, dakle, eksperimentišeš si sa time što su malo alternativniji i drugačiji pristupi vinifikaciji. Šta su tvoje iskustva, u kom pravcu sve to ide, u kom pravcu će sve to da ode, pogotovo zato što, evo, legitimno su se pojavila i oranž vina na sceni, među njima ima vrlo finih, ima nekih koja nisu tako fina, ali to je potpuno normalno i kod konvencionalnih vina imaju i ovakvih i onakvih. Sad, kako ti koristiš tu tehnologiju, kako vidiš tu tehnologiju i kuda to sve, ide? Da, pa ja volim, znači, volim, kako to da nazovem, ja koristim postmodernu tehnologiju. Znači, volim te stare metode, volim stare neke principe, ali koji su negde naučno dokazani da imaju smisla da vuku zaista na neku tamo stranu, nije ni važno, neki stil, a sve ono drugo odbacim. Ako ne mogu da dokažem da tu ima rezultata, ne interesuje me. Nisu sve betonske cisterne iste, nije sva glina ili sve amfore nisu iste. Ja sam malo probao, eksperimentisao i tako dalje i shvatio da to što koristim, to mi se sviđa i nastavit ću sa tim. Znači, najviše mi se dopadaju te amfore, proizvođač Sirio, ako nisam omašio koje slovo, iz Italije. Ja volim da ih zovem, znači, italijanske amfore, volim da zovem rimske amfore, jer zaista one imitiraju jedan oblik amfore nađene. Da. Naravno, to nije ista smesa, kako bih rekao, ili ne peku se na isti način i tako dalje. Ali imao sam nekoliko degustacija, preko sam počeo da ih koristim i jako mi se dopalo kako to izgleda. Šta ja želim da postignem proizvodnjom vina u tim sudovima? Nešto kompleksniji karakter. Volim da ih koristim za malo punija, snažnija vina, kojima treba više kiseonika da se razvijaju. Grota bi bilo da ih blokiraš u razvoju nekom inoksnom sudu. To je važno. I druga stvar, te opet moderne verzije tih starih tehnologija su takve da tu ipak imaš kontrolu. Znači, nema tu sad neka glina koju je neki tamo lik napravio, pa ti staviš pčelinji vosak, zatrpaš u zemlju, pustiš, pa šta ti Bog da. Znači, tu možeš da kontrolišeš stvari. Znači, kroz svaki deo te posude ulazi jednaka količina kiseonika. Znači, ipak se neko time bavio, istraživao, radio neke testove i tako dalje. I to mi se mnogo sviđa. Znači, imaš rezultat koji je izvestan. Jasno, znači ne bežiš od antičnih metoda i tradicionalnih, ali... Tako je, oranž vina, super priča, ali znaš i sam koliko ima tu pogrešnih stvari. Sad, to je škakljiva tema, ali dobro. Možemo da pređemo na neku drugu. Bolje na neku drugu. Dobro. Opet se vraćamo na isto, opet se vraćamo malo na neka priznanja, ajde da to tako nazovemo. Jedno od njih je bilo i to da je zapravo prva vina koja je sada čuveni James Suckling, novi, on bi se sigurno ljutio kad bi čuo da ovo izgovaram, ali novi Parker u smislu uticaja i toga koliko je poznat u svetu kao vinski kritičar, pogotovo na nekim tržištima, kod nas možda još čak i ne toliko, ali na azijskom, na američkom, u dobrom delu Evrope, njegovo ime najčešće vezuju za Italiju i Toskanu, što je potpuno normalno, najčešće ta vina i ocenjuje, ali radi ceo svet. U svakom slučaju, prva vina koja je Suckling probao iz Srbije, ocenio, su bila vina koja si mu ti lično odneo. I još uvek jedina. Da, a tako je, koja je lično probao, da. Ima na njegovom sajtu još srpskih vina i neki njegovi saradnici su ocenjivali, tako je. Ali, znači, prvo objavljeno na Sucklingovom sajtu je bilo to što si mu ti odneo kući. Kako uopšte došlo do toga da Mladen iz Srbije ide kod Sucklinga kući, gde? U Toskanu, ili tako? Da, u Toskanu, Il Boro se zove to mesto, da mu je kuća. Pa kako je došlo? Mislim, imamo zajedničke prijatelje koje prosto, taj čovek ili ti ljudi, znači, su verovali u to što radim, želeli... Upoznaj me sa prijateljima. Želeli su da pomognu i s druge strane, jedan od, ajde da kažemo tako, to sad moramo da priznamo, mamaca je bila vinarija Đoković, jer da, svi ti ljudi, odmah da se razumemo, Sucklinga, Wine Spectator, Wine Enthusiast, sve njih
Srbija, pa čak i Hrvatska, Bosna, Makedonija, ta regija ih ne interesuje toliko. Zašto? Pa zato što to je prosto naša normalnost sada i šta da radimo. Znači, neke druge regije su ranije od nas krenule ozbiljno. Možda zato što cela Srbija statistički ima vinograda 3 puta manje nego Toskana. Pa, samo jedna regija u Italiji, bar neke... Promenit ćemo to, već smo pričali o tome. Da, jednostavno nismo im interesantni. I sad, kad je to neki celebrity, onda je to zanimljivo. Pali se lampica. Tako, i onda sam ja uz tu priču, znači, sakupio nešto najbolje što imam i naravno sad, sigurno je to bilo neki kritika, a što sad samo Mladena, što sad samo ta vina, pa vrlo jednostavno. Mislim, iza mene su neki rezultati, taj ko je preporučio nije želeo da ispadne glup. I to je jedno. Drugo, nisam ja ponao sva vina. Ja sam ponao samo 2 vina od autoktonih sorti, čisto kao, naravno, sva su vina bila moja, od autoktonih sorti i sve ostalo je bilo nešto što je na dekanteru dobilo zlato. Znači, ja sam išao, što bi se reklo, na siguricu, jel? Ideja je bila, opet, ne zbog mene, nego najviše zbog Srbije, da on taj prvi utisak koji stekne, da bude jako dobar. Jer da je prvi utisak loš, doviđenja što se tiče Srbije i Saklinga. To je bila ideja. Znači, preznojavao si se? Pa jesam prvih, ne znam nijakoliko, posle u meni počelo da kulja, pošto, kako bih rekao... Aha, proradio srpski inat? Naravno da je proradio, jer i Sakling i svi drugi imaju prosto stav sad da previše ne elaboriram na tu temu, možete da zamislite. Međutim, bilo je to onako malo od hladnog odnosa i onako nečega što nije najprijatnije moguće. Došli smo do toga da se, ne znam, grlimo i... Aha, završilo se drugačije. Završilo se dobro, da. Završilo se dobro zahvaljujući vinima. Ne zato što sam ja lep, simpatičan, nego zahvaljujući vinima. Naravno, ja sam se jako dobro pripremio. Da, zašto je taj čovjek mene preporučio? Pa između ostalog treba da imaš i neku socijalnu inteligenciju, da znaš da razgovaraš i da znaš kako da istrpiš udarce, a ja sam ih dobio i kao Đoković imam dobar return, pa sam vratio i ostao sam u igri. Igrao sam do kraja. I sve se to dobro završilo. Naravno, sad, da li ću ja opet i kad ću ja opet moći odem kod njega, ne znam, i ja sam zauzet, i on je zauzet. Nadam se da će biti prilike, ja sam imao ideju da ga dovedem u Srbiju, to je jako težak poduhvat, znači, on je sada u Mađarskoj, pa sam mislio da ga dovučemo, ali kao previše gust raspored nekom drugom prilikom, ali eto, nadam se da ćemo moći da ga dovučemo. Ne odustaje od toga, to bi bila svakako velika stvar. Dobro, pošto je Đoković bio okidač, to je svakako jedna od tema koju sam hteo da se dotaknemo, vinarija Đoković, pa sad sticajem okolnosti koje su ne vinske, to je zapravo nešto što je tvoj najpoznatiji rad, tako, u široj javnosti. Da. Pa normalno, A šta je pitanje? Je bilo puno, pa da, hteo sam da čujem prvo tvoj komentar, ali pitanje je zapravo koliko je teško bilo, koliki je teret bio odgovornosti, da li je bilo teže nego raditi za druge vinarije? Najteže. Da izbaciš za jedno takvo ime gde očigledno ne sme da bude greške, jer zamisli da neko u Njujorku ili Pekingu kupi vino Đoković i bude razočaran kvaliteta. Tako je, evo ovako, znači nikad veći teret na svojim plećima nisam osjećao. Nema tu razumevanja, znaš, sada kažeš je prva je berba, nije normalno da bude odmah sve savršeno. Mislim, nije savršeno, ali prosto nema razumevanja, mora sve da bude tip-top. Naravno da je tu bilo komentara, pre svega na domaćem tržištu, zašto uopšte oni ulaze u taj posao, zašto cena ovakva ili onakva i tako dalje, ali negde je to normalno, mislim i sam Novak, stalno je tema, stalno ga kritikuju. Mislim i Sting ima svoje vina, Coppola ima svoje vina. Da, razni, i sportisti, i fudbaleri, teniseri, tako dalje, košarkaši. Razni celebrity. Toga je nešto bilo malo je boca u odnosu na očekivani broj završava u Srbiji, ali tako je svuda po svetu, jer naprosto kapaciteti su ograničeni, se planira tu neko proširenje, za sada imate Syrah i Chardonnay u toj vinariji. Ja bih voleo, ne znam koliko je to realno u nekoj skoroj budućnosti, ali bih voleo da se to poveća, mislim, zbog njih, pre svega, zbog biznisa, ne zbog mene,
Sad, šta će, kako će, vidjet ćemo. Ono što je važno meni bilo da odmah izbacimo vina koja su dobra. Sad možemo da diskutujemo poeni ovakvi, onakvi stil, ovaj ili onaj. Naravno, mislim, i oni imaju vinograd, i oni imaju prirodu kao i svi drugi, i tu će nekad biti boljih, nekad loših godina i tako dalje. Ali mislim da smo na dobrom pravcu, mislim da smo izabrali za taj lokalitet pravi sortiment. Nisam izabrao, kad smo kretali, naravno zajedno sa Goranom, nisam izabrao neku autoktonu sortu jer sam se bojao. Trebalo mi je nešto što je blockbuster, nešto što odmah udara u glavu, što svi razumeju. I to se desilo i zato je nastao. Da, razumem to potpuno, ali zar ne misliš da bi negde u budućnosti ime Đoković moglo da prinese srpskoj vinskoj sceni na način da neko u Njujorku prvi put proba Prokupac zbog Đokovića? Naravno, gledaj, to ljudi ne razumeju. I neki drugi vinari za koje radim ne razumeju. Interes srpskog vinarstva, kad su već oni ušli u vinarstvo, interes srpskog vinarstva je da Đoković uvijek imaju dobro vino. Da, to je potpuno logično. Barem prvih 10, ne znam. On je u svakom slučaju bio jedna od najvećih zvezda i na Wine Visionu, na prošlogodišnjem sajmu. Ja ne sumnjam da će slično biti i ove godine u novembru, i kad smo već kod tog sajma, tvoje impresije od prošle godine, da li si očekivao šta smo dobili, šta si ti dobio kao utisak i šta očekuješ od ove godine? Ja sam bio fasciniran. Znači, znaš, i sam, i ti si bio, ja sam bio na raznim tim sajmovima, i regionalnim, i svetskim, velikim. Ja sam bio fasciniran. Znači, ja tako lep sajam u životu nisam vidio. Znači, sad nije ovo, eto, vaš je podcast, pa sad ja hvalim. Znači, ja sam bio oduševljen. Samo mi bilo žao, malo je termin meni bio nezgodan u vreme berbe, pa sam bio samo jedan dan. Ove godine ću apsolutno svaki dan. Dobro, to se promenilo sad. Sad se promenilo u novembru i sad je to super, bare meni. Fasciniran sam, naravno, postoje veći sajmovi, ali lepši ne postoje. Pa znaš šta sad, evo ti jedna insajderska informacija, ove godine još 2 hale više i po broju izlagača i posetilaca ovo će biti 4. sajam u Evropi po veličini. Wow. Da. Ispred su Pro Wine, Vin Italy i Wine Expo pariski. To je sjajno. To. Da, veći od Londona. Sjajno. Dobro, i nije nam ostalo još puno vremena, za sam kraj, sad radiš za 7 vinarija, kažeš u budućnosti to ćeš polako da smanjuješ i tako dalje, međutim, Mladen i dalje nema svoju vinariju, planira da ima u budućnosti. Ja bih voleo, iskreno pokušam malo da radim na tome, nije to jednostavno, to je jako skup sport, ali negde vidim sebe u penziji ili pred penziju, da imam nešto svoje, znači izgrađen neki mali brend i da te neke svoje poslednje dane provedem radeći u svom nekom malom vinogradu i vinariji. Neću da otkrivam na kom bi to bilo mesto ili na kom bi ja volao mesto da bude, ali onako tiho radim na tome, ne govorim mnogo o tome. Zašto? Zato što je to na jako dugačkom štapu i ko zna kada će to i da li će da se desi. Ali znam koliko je to skup sport, znam koliko je teško i vrlo to oprezno radim. Ja nemam nikakve izvore dodatne finansijske, osim ono što zaradim, ne želim ni sa kim to da radim, ne želim da ulazim u biznis te vrste, znači želim da sam ja jedan kroz jedan. I napokon, iz tvog dosadašnjeg iskustva, šta je sledeća velika stvar na srpskoj vinskoj sceni u budućnosti? Ja moram da kažem samo jedno. Možeš i nekoliko. Želim da verujem da će to biti nekoliko stvari, ali ono što ja vidim da je prva, to je definitivno Grašac. Ja verujem da je Grašac, znači, sledeća velika stvar. I mislim da ima veći potencijal od Prokupca. I mislim da je savršen dom za Grašac Fruška Gora. Može, naravno, eto, mi smo i u Leskovcu sadili. Mislim da je to sledeća velika stvar. Isto tako, jeste za mene sigurno, ali verujem zaista i za srpsko vinarstvo da je taj Leskovac dole, da je to jako važno. Pa eto, to je to, ajde, da ne preterujem. Ima tu još par sorti koje mislim da imaju ozbiljan potencijal ili treba će još malo vremena. Proleteo nam je ceo podcast. Hvala ti na gostovanju. Šira publika će moći da te sretne na sajmu. Hoće, tako je, vidimo se na sajmu. Vidimo se.